Na današnji dan, pre 108 godina, Srpska vrhovna komanda obznanila je odluku o povlačenju preko Albanije. Odluka je doneta dan ranije, 24. novembra 1915. godine, a u njoj se komandantima operativnih jedinica Srpske vojske saopštava, citiram, da bi kapitulacija bila najgore rešenje i da dokle god postoje vladalac, vlada i vojska, makolika njena jačina bila, država nije izgubila svoje biće i s njom će saveznici morati da računaju kao sa realnom činjenicom. Međutim, komandanti srpskih armija nisu odmah izvršili ovu naredbu. Tek 2. decembra 1915. godine oni su se složili da treba postupiti po naredbi vrhovne komande. Šta se zapravo dešavalo u tih nedelju dana? Pa ovoj odluci prethodilo je burno savjetovanje vojnih zapovednika srpske vojske u Peći, na Kosovu, kada je Živojin Mišić rekao da vojska već 10 dana ne zna ni gde je vlada, niti gde je vrhovna komanda i da se više ne može, citiram, ostati u stanju u kome će svaki od nas raditi na svoju ruku. Mišić tada traži da se krene u kontraofanzivu umjesto u povlačenje prema Skadru. Ovo je najpre prihvaćeno od svih komandanata armija i komande odbrane Beograda i Mišić je zato vrlo brzo izradio i plan kontraofanzive i izdao u vezi sa time potrebna naređenja. U narednim danima, međutim, dolazi do promene raspoloženja pojedinih komandanata i do veoma žestoke diskusije za i protiv predložene kontraofanzive. Sve se pretvorilo u žučnu raspravu u kojoj su, citiram, krupne reči počele da padaju i došlo je do skoro fizičkog obračuna i potezanja revolvera, piše Vasa Kazimirović. Na kraju, Vojvoda Mišić ostaje usamljen i rekao, citiram, ja sam i dalje za protiv napad da se vidi jednom ko od koga beži. Ako se uspe, dobro jeste, ako ne, onda tražiti separatni mir. Mišić je preglasan, ali je dogovoreno da se sa povlačenjem pričeka i ono je počelo tek 15. decembra 1915. Dakle, punih 20 dana posle naređenja vrhovne komande. I tada će se desiti ono što je u istoriji do danas nezabeleženo, da jedna vojska, pa ako hoćete i država, napusti svoju teritoriju da bi se preko dve susedne države, Albanije i Crne Gore, sklonila na teritoriju treće države u Grčku. Sa vojskom povlačio se i narod. Svi zajedno pretrpeli su ogromne muke. Bez dovoljno obuće i odeće, pod strahovitim nevremenom i trpeći glad, izloženi stalnim napadima neprijateljski raspoloženih Albanaca. U toku 2 meseca probijanja preko crnogorskih i albanskih vrleti život je izgubilo 77.455 srpskih vojnika i više od 140.000 civila. Oni koji su se probili do Jadranskog mora bili su zapravo živi leševi. Ukupno uz Kadar i Drač je stiglo 145.000 srpskih vojnika i oko 5.000 izbeglica. Mišić je svoju odluku o predloženoj kontraofanzivi obrazlago i tada i kasnije u svojim memoarima upravo činjenicom da ni u jednoj akciji, ma kakva ona bila, pa i potpuno samoubilačka, Srbija ne bi izgubila blizu 80.000 vojnika i 140.000 civila, a izgubila ih jeste i to bez borbe u odstupanju. Čim su vojska, dvor i vlada pristigli u Skadar, počela su međusobna optuživanja i traganja za krivcima zašto je zemlja napuštena, zašto je narod koji je ostao u Srbiji ostavljen nebranjen, zašto je tokom povlačenja stradalo toliko vojnika i civila, zašto je samo povlačenje bilo tako loše organizovano, zašto je Srbija izgubila gotovo svu artiljeriju, vozove itd. Zapisa i Crnu ruku, kao i većinu vojske, glavni krivci za egzodus bili su regent Aleksandar Karađorđević i Nikola Pašić. Regent Aleksandar je za glavnog krivca proglasio vrhovnu srpsku komandu, a za vrhovnu komandu krivci su bili komandanti armija 1., 2. i 3. srpske armije Živojin Mišić, Stepa Stepanović i Pavle Jurišić Šturm, jer nisu na vreme, kako je rečeno, sproveli odluku o odstupanju. Srpska historiografija već duže od veka raspravlja i analizira ovu epizodu iz srpske istorije, a mi ćemo u ovoj emisiji pokušati da predstavimo činjenice na osnovu kojih se može, čini se, poprilično lako doći do zaključka ko je kriv za albansku Golgotu. 1914. godine Srbija je na opšte zaprepašćenje svih odolevala napadima znatno nadmoćnijeg neprijatelja, Austro-Ugarske. U čak 2 ofanzive Srpska vojska izvojevala je velike pobjede koje su odjeknule širom Evrope i sveta. Zanimljivo, u toku prve austro-ugarske ofanzive, dok se vojska grčevito borila za svaku stopu Srbije, predsjednik srpske vlade, inače cincar Nikola Pašić, je lenjirom iscrtavao buduće granice, pazite sad, ne srpske nego jugoslovenske države, o čemu svedoči istoričar Jovan Radonjić koji je bio pored njega. Sećam se dobro da je granicu Banata Pašić povukao daleko na istok, vododelnicom između Hunjatske i Krašovske županije, a na severu niz Moriš. Zahvativši Suboticu, Baju, celu Baranju i Međimurje, počeo je da povlači granicu između naše buduće države Jugoslavije i Austrije, obuhvativši pritom i Celovac. Posle poraza austrougarske vojske na Ceru 20. avgusta 1914. Nikola Pašić uputio je memorandum svim ambasadorima Srbije u kojem je obrazložio ratne ciljeve i u okviru toga nužnost, kako je rečeno, stvaranja jedne jugoslovenske države. Obratite pažnju na ovo. Pašić kao predsjednik vlade, bez ikakve odluke Skupštine, koje će uslediti tek 7. decembra 1914. samoinicijativno, dakle u sred teških bitaka u odbrani Srbije, planira i iscrtava granice buduće države Jugoslavije, a srpskim ambasadorima najavljuje ujedinjenje južnih Slovena u zajedničku državu, što zapravo istovremeno znači nestanak dve srpske kraljevine Srbije i Crne Gore, ali čime se projektuje i nestanak Austro-Ugarske. Dok Pašić planira ujedinjenje južnih Slovena u Jugoslaviju i raspad Austro-Ugarske, na Drini su ukrstili oružje uglavnom južni Sloveni. Na jednoj austro-ugarskoj strani Hrvati i Slovenci, a na drugoj bili su Srbi i Srbije. Južni Sloveni iz dvojne monarhije ne da nisu prema očekivanjima Aleksandra Karađorđevića i Pašića pomišljali da napuste Habsburgovsku zastavu i sa oružjem u ruci pređu na srpsku stranu, već su zapravo oni bili najžešći vojnici koji su kidisali na srpske položaje, nadmašujući u tome, ali i u svoje bezobzirnosti prema srpskim vojnicima, ranjenicima, kao i civilnom stanovništvu pre svega, i same Austrijance i Mađare. 6. novembra 1914. godine usledila je i treća ofanziva Austro-Ugarske. Srpska vojska je bila potpuno iscrpljena, proređena, oprema pohabana, nedostajalo je svega, od hrane preko opreme do municije. Počela je i epidemija tifusa, ali najviše je nedostajalo artiljerijskih granata. 8. novembra na sastanku vlade i vrhovne komande koje prisustuje i regent Aleksandar Karađorđević, vojvoda Putnik, načelnik generalštaba, saopštava da je stanje na frontu izuzetno teško, zapravo alarmantno, te da je haos u vojsci bio toliko veliki da prema zapisima Mileta Pavlovića Krpe ni streljanja vojnika zbog napuštanja položaja nisu imala nikakvog efekta. Vojvoda Putnik izvestio je regenta Aleksandra Karađorđevića da je raspad vojske neminovan i da je za Srbiju vojnički rat zapravo svršen, te da je na Nikoli Pašiću, vladi i diplomatiji da spasu što se spasti da u smislu sklapanja separatnog mira sa Austro-Ugarskom. Pašić to odbija i insistira da se istraje u borbi, a ako se ne postupi po njegovom zahtevu, preti ostavkom vlade, jer kako kaže Pašić, neće vlada čiji je on predsjednik na sebe preuzeti buduća proklinjanja silne srpske dece. Zapravo, Pašića će proklinjati vrlo brzo i deca i ljudi, Srbi, za tačno godinu dana, zbog svega što ih je snašlo prilikom prelaska Albanije. Primere ima mnogo, navešću samo jedan. Naime, negde u albanskim Gudurama prišao mu je jedan seljak i sasuo brk. Ti li si Pašić? Teško nama, proklet da si, zbog tebe izgubismo zemlju i domove svoje. Pašić je opet u svom stilu odmahnuo rukom i rekao tada, pominjući ponovo decu, više volim da me oni grde, no da me njihova deca proklinju. I zaista jeste se Pašić brinuo za decu, posebno za svoju. Naime, sina je na vreme sklonio iz Srbije. Radomir Pašić radio je u poslanstvu Srbije u Parizu, a kada je proglašena u Srbiji opšta mobilizacija, izgovorio se slabošću srca da se na istu ne javi, što mu nije smetalo da u toku rata otkupljuje platinu širom Francuske i švercuje je u diplomatskim sanducima preko Švajcarske za Nemačku, koja je ista bila neophodna za ratnu industriju. Od toga je Radomir Pašić zaradio ogromne pare, a kada je uhvaćen na delu, prekog suda spasio ga je tata, Njegov predmet posle silnih urgencija dostavljen je sudu u Bitolju koji nije našao da tu ima ikakve krivice Radomira Pašića osim nekih sitnih carinskih prekršaja i proglašen je nevinim. Nikola Pašić je sve vreme rata konstantno ponavljao da je sudbina Srbije i Srba neraskidivo povezana sa Rusijom i saveznicima. Pa šta bilo, neka bude. Iako je istina da su se ti nazovi srpski saveznici sve vreme poigravali sa sudbinom Srbije i Srba, trgujući i sklapajući dilove na sopstvenu korist i štetu Srbije i Srba. Pašić je jednako ponavljao sve vreme da su Nemačka i Austro-Ugarska arhineprijatelji Srbije i da sa njima nema sklapanja separatnog mira ni po koju cenu. On će međutim propustiti da kaže da su ti isti Nemci od 1904. godine bili voljni da pomognu u stvaranju Velike Srbije, o čemu ne samo da Srbi nisu imali pojma tada, već ništa ne znaju ni danas, jer su Srbi decenijama, pa i čitav vek zatočenici najpre Karađorđevićevske, a potom i komunističke propagande. Pašić je namere Nemačke iz 1904. i 1905. godine o stvaranju Velike Srbije, ponovljene je 1915. godine u ponudi o sklapanju separatnog mira, kojim je Srbija samo trebala da izađe iz rata i bude neutralna, ignorisao, o čemu će biti detaljno reči ubrzo u ovoj emisiji. Za razliku od oca, Radomir Pašić, sin Nikole Pašića, kako vidimo, Nemce nije doživljavao kao neprijatelje. I tako, dok su Srbi krvarili na Drini, Ceru i Kolubari, umirali u vrletima Albanije od gladi i zime, on je bez problema, i to preko Srpskog kraljevskog poslanstva u Parizu, snabdevao iste te Nemce neophodnim materijalima za rat. Da završimo priču od tog 8. novembra 1914. godine, kada Vojvoda Putnik, načelnik Srpskog generalštaba, regentu Aleksandru Karađorđeviću predlaže, zbog katastrofalnog stanja u vojsci, gladi, tifusa, nedostatka municije i granata, potpisivanje separatnog mira. Regent Aleksandar odgovara Radomiru Putniku tom prilikom sljedeće, citiram: "Bolja polovina čovečanstva je na našoj strani, što znači da bi bilo potpuno nemoralno da, budući da je zbog nas došlo do svetskog rata, mi posljednji, a nikako prvi, možemo pomišljati na mir." Obratite pažnju na ove reči regenta Aleksandra Karađorđevića. Na stranu sada sve one depeše u kojima srpska vlada garantuje Austro-Ugarskoj da nije znala niti imala ikakvog učešća u atentatu na Ferdinanda u Sarajevu. Uzmite u obzir da će Austrijanci i Nemci i ubrzo po okupaciji Beograda, ali i 30 godina kasnije, pokušavati da nađu dokument u srpskim arhivama koji će potvrditi da je Srbija bila umešana u atentat na austrijskog prestolonasljednika, i neće ga naći. Te da će se u naredne 3 decenije silni germanski instituti truditi da svetu objasne i pojasne da nisu Germani, već Srbi krivi, i da nisu Germani, već Srbi započeli Prvi svetski rat, i neće uspeti da pomenuti ubede. Aleksandar Karađorđević je zato bez ikakvih problema tako nešto reći 1914. godine u prisustvu svih najvažnijih političkih i vojnih lica Srbije u tom trenutku. Vojvoda Putnik je na ove reči Aleksandra Karađorđevića zamolio da mu regent objasni ima li i koji je njegov konkretan vojni plan za ubuduće. Aleksandar Karađorđević je odgovorio: "Pa eto tako, moramo se boriti. Ako se ne može drugo jačije, povlačit ćemo se pod borbom sa linije na liniju." Vojvoda Putnik je rekao kratko: "Izvinite, ali to je narodna pesma. Vi zapravo nikakvog plana nemate." Piše u svojoj knjizi Crna ruka Vasa Kazimirović. Odlučeno i bez plana, svejedno, da se nastavi otpor do krajnjih granica, što zapravo znači do posljednjeg Srbina ako treba. Epilog s kraja te 1914. godine je poznat. U Kolubarskoj bitci srpska vojska briljantnom akcijom i protiv napadom koji naređuje Mišić ponovo isteruje Austrougare i Srbije. A u još uvek neizvesnom toku bitke, Srpska skupština sastaje se u Nišu i donosi Nišku deklaraciju koja kao ratni cilj Srbije definiše oslobođenje i ujedinjenje Srba, Hrvata i Slovenaca. Uz sve već rečeno u našim emisijama o ovoj temi, napomenuo bih još jednom sljedeće, iako smo i o tome već govorili. Stvaranje Jugoslavije očigledna je namera Aleksandra Karađorđevića i Pašića, koji su vrlo perfidno iskoristili ratno stanje da tu ideju Srbima podmetnu kao ratni cilj. U svakoj drugoj situaciji koja nije ratna, potvrdu toga morao je dati srpski narod. Izgovor da će tako svi Srbi živjeti u istoj državi ne stoji, jer je, podsjetiću, a događaj će to potvrditi, master plan Aleksandra Karađorđevića bio ne samo nestanak Srbije i Crne Gore, već i Srba koji su trebali postati Jugosloveni. Srpski narod nikada ne bi podržao nestanak Srbije i nekakav imaginarijum nazvan Jugoslavija, jer je taj pojam bio potpuno nepoznat ogromnoj većini Srba. Nijedna značajna politička stranka u predratnoj Srbiji zapravo nije uključila stvaranje bilo kakve Jugoslavije u svoj program. A srpskom seljaku ime Jugoslavija nije značilo apsolutno ništa. Bilo mu je nepoznato. Jednako ga nije bilo briga ni za priču o krvnom srodstvu nekakvih južnih Slovena, odnosno troimenom narodu, kao što ga potpuno nisu zanimali Cvijićevi zaključci o antropološkoj sličnosti. Knjige Srpski pogled na svet, Nije bilo seobe Srba na Balkan, kao i Praistorija Srba možete naručiti mailom srpskaprodavnica@gmail.com. Cene knjiga vidite na ekranu, a knjige se šalju post ekspresom. Ako je išta trebalo da dokaže Srbija sebi, Evropi, svetu, saveznicima i neprijateljima, ona je to učinila u prvoj godini rata. Svi su očekivali da usledi i četvrta najjača ofanziva u kojoj sada neće učestvovati samo austrougarske trupe, već i nemačke, a da će se najverovatnije u istu uključiti i Bugarska. Nije bilo realno očekivati, tačnije bilo je apsolutno neizvodljivo da se Srbija sama odbrani od toliko neprijatelja. Međutim, u proleće 1915. godine pragmatični Nemci shvataju da se do pobede nad Srbijom neće doći bez velikih žrtava i na sopstvenoj strani i zato je pre svega Nemačka bila zainteresovana da priču sa Srbijom zatvori na drugačiji način, odnosno da pokuša da Srbiju odvoji od sila Antante. Zapravo, Nemačka je imala nameru da privoli Srbiju da zatraži zaključenje separatnog mira, o čemu govore brojna nemačka i austrijska dokumenta. Zvuči pomalo čudno tako sročeno, da Nemačka privoli Srbiju da ona zatraži sklapanje separatnog mira. Ali o čemu se zapravo radi? Pa recimo, u telegrafskom izveštaju nemačkog ambasadora u Beču od 19. maja 1915. godine kaže se da je ministar inostranih poslova Austro-Ugarske Burijan saglasan da Nemačka preduzme sve što smatra da je celishodno u cilju zaključenja mira sa Srbijom. Jedini je uslov da Srbija zatraži to zaključenje mira, što, kako se dalje navodi, ne bi trebalo da Srbiji padne teško s obzirom na lepe uspehe koje je postigla na bojnom polju, čime bi i Srbija i Austro-Ugarska dobile svoju satisfakciju. Ministar Austro-Ugarske je saglasan, vidi se dalje iz navedenog dokumenta, da Srbiji pripadne Severna Albanija i potvrđuje da Austro-Ugarska više nema ništa protiv sjedinjenja Srbije i Crne Gore. Zadatak da Srbiji to predstavi dobio je grčki ministar Georg Štrajt, za koga se smatralo da ima dobre veze sa srpskim političarima, naročito sa radikalima Pašića. Ispostavilo se, međutim, da to i nije baš tako, pa Štrajt nije ni stigao da započne svoju misiju iz mnogo razloga koje sada ne bih navodio kako ne bih odužio emisiju. Ipak, ličnost koja se najviše pominje u svim austrijskim i nemačkim dokumentima jeste profesor iz Budimpešte Adolf Strauss, koji se u akciju zaključenja separatnog mira centralnih sila sa Srbijom uključio iz čisto finansijskih razloga. Tačnije, on je očekivao da mu za tako nešto bude plaćeno i to vrlo dobro od Nemačke i Austro-Ugarske. Strauss je imao svog čoveka za vezu, Srbina Đoka Slavkovića iz Zemuna, koji je održavao kontakte zapravo sa srpskim političarima. 8. jula 1915. godine Strauss izveštava iz Bukurešta nemačku vladu da ga je Slavković posjetio po nalogu nekih srpskih političara i izvestio da oni smatraju da je Srbija umorna od rata i da većina opozicije, ali i vojske, kao i deo vladajuće koalicije smatra da bi postizanje separatnog mira za Srbiju bila dobra stvar, a da je jedini koji je i dalje za rat regent Aleksandar Karađorđević, koji, citiraću izveštaj Straussa, želi da još jednom pobedi Austrijance. Da ponovim, čovek koji vodi državu i narod, regent Aleksandar Karađorđević, je zarad svoje uobrazilje i samodokazivanja, valjda, sročenog u rečenici "želim da još jednom pobedim Austrijance", spreman zapravo da žrtvuje i narod i državu. Delo je ne samo apsolutno neodgovorno, već potpuno suludo. Ne iako se zna da su preci Aleksandra Karađorđevića jednako imali potpuno sumanute ideje. O nekima smo već govorili u nekoliko naših emisija, a o ovoj koju ću sada navesti nismo, pa ću o tome reći vrlo kratko sljedeće. Naime, kada je posle majskog prevrata 1903. Petar, Aleksandrov otac, ustoličen za kralja Srbije, on će Čedomilju Mijatoviću, koji je ranije bio profesor političke ekonomije, 9 puta ministar financije i inostranih dela, ambasador u Carigradu i Londonu, dakle, kralj Petar će tom i takvom Čedomilju Mijatoviću predložiti da bude čelnik Srpske crkve. Iako ovaj nije bio sveštenik, što je kralju Petru opet bilo jako dobro poznato. O tome piše u svojoj autobiografiji sam Čedomilj Mijatović. No, da se vratimo priči. Pomenuti Đoko Slavković, kao poslanik Štrausa, imao je mandat od Nemačke i Austro-Ugarske da predloži Srbiji sklapanje separatnog mira. On je boravio u Nišu juna 1915. i imao je kontakte sa ministrom Milorodom Draškovićem, prvakom Samostalne stranke, Ljubom Stojanovićem i Đorđem Vajfertom, guvernerom Narodne banke, ali ne i sa Pašićem, koji je zapravo odbio da se sa njim sretne. Slavković je partner u poslu, Srbin, opet Jovan Dada, govorio je u isto vreme po Budimpešti, citiram, da oba cara, i nemački i austrijski, traže načine kako da zalutalu Srbiju dozovu pameti i pridobiju je za separatni mir. Ruski list Utro Rosija juna 1915. godine pisao je na osnovu podataka do koji su došli iz elaborata izrađenog o nužnosti sklapanja separatnog mira sa Srbijom za Ministarstvo spoljnih poslova Austro-Ugarske da je Nemačka ponudila Srbiji zapravo Veliku Srbiju, odnosno Dalmaciju, Bosnu i Hercegovinu i Severnu Albaniju pod uslovom da iz rata istupi i ostane neutralna do njegovog kraja. Ponuda je još izdašnija ukoliko bi se Srbija priključila borbi Austrije protiv Italije, a u tom slučaju Srbima se nudi teritorija čak do Trsta, uključujući i Istru, što opet nije sve, jer će se u takvoj konstelaciji stvari Austro-Ugarska obavezati da svoje hrvatske pukove stavi na raspolaganje Srpskoj vrhovnoj komandi. Da ovo nisu samo prazne priče i obećanja ludom radovanja, reći nam zapravo istorijski podaci, koje većina Srba danas, nažalost, ne zna. Šta je to što većina Srba danas ne zna? Pa to da je Nemačka još od 1904. godine zapravo podržavala ideju stvaranja Velike Srbije. To piše ministar unutrašnjih dela u Srbiji u periodu Prvog svetskog rata Ljuba Jovanović, zvani Patak, i to javno piše marta 1920. godine u seriji članaka pod nazivom Iz Berlina, koji objavljuje list Samouprava. Jovanović u pomenutim člancima iznosi činjenice da su Nemci 1904. godine tokom pregovora sa delegacijom Srbije u vezi zaključenja trgovinskog ugovora pokazali, kako kaže Jovanović, citiram, živo interesovanje za nacionalne ideale naroda u Srbiji, za Veliku Srbiju i zemlje koje su imale ući u njen sastav kada bude stvorena i pri tome, nastavlja Jovanović, Nemci su izjavljivali da će ići u svemu Srbiji na ruku i od austrougarskih pokrajina prepustiti joj Dalmaciju, Hrvatsku, Slavoniju i Bosnu i Hercegovinu. Zanimljivo je, kaže dalje Jovanović, da su Nemci i 1905. godine Pašića podsjetili na svoju ponudu izrečenu godinu dana ranije i ponovili da iza nje stoje i čak pokazivali mape na koje su jasno ucrtane pomenute granice Velike Srbije, koje obuhvataju, ponovit ću, pored tadašnje Srbije i Bosnu i Hercegovinu, Hrvatsku i Slavoniju. Šta se zapravo dešava 1915. godine? U ponudi Nemačke, o kojoj piše ruski list Utro Rosija. Pa zapravo ništa novo. Nemci skoro samo ponavljaju da stoji i dalje iza svoje ponude Pašiću, koju su obznanili deceniju ranije. 10. juna 1915. godine još jedan ruski list, koji se zove Rusko slovo, piše slično, navodeći da Nemačka Srbiji nudi značajne teritorijalne kompenzacije i izlazak na Jadransko more, kao i garanciju njenih trenutnih severnih granica, što bi opet značilo da bi Srbija mogla osloboditi sve svoje trupe i skoncentrisati ih na odbranu Srpske Makedonije od Bugarske, ako bi ova ušla u rat na strani Antante. Rusko slovo napominje, međutim, da je na sve nemačke predloge Pašić odgovorio negativno. 8. jula 1915. Pašić, kako bi zacementirao poziciju Srbije, u smislu da nema nikakvog mira sa Nemačkom i Austro-Ugarskom, daje intervju ruskom listu Novo vreme, u kome, objašnjavajući zašto Srbija ne želi nikakve dogovore sa Nemačkom i Austrijom, kaže da je sudbina Srbije neraskidivo i nerazdvojivo povezana sa Rusijom. Nešto slično će kasnije Pašić izjaviti i za Antantu. Tačnije, reći je da je Srbija svoju sudbinu vezala za Antantu, pa šta bude, neka bude. Jer je, kako kaže Pašić, Srbija od saveznika dobila ogromnu pomoć, ne navodeći o čemu se konkretno radi. U realnosti sve što je Antanta, zapravo Francuska, uputila u Srbiju, a pre svega je reč o artiljerijskim granatama i opremi, država Srbija, odnosno Kraljevina SHS, će otplaćivati godinama posle završetka Prvog svetskog rata, i to uz ogromne kamate. Još jedan pokušaj za sklapanje separatnog mira iniciran od Nemačke desio se uoči samog napada nemačko-bugarsko-austro-ugarskih trupa na Srbiju, a oko istog angažovao se i sam Grof Tisa, tada predsednik mađarske vlade. 26. septembra 1915. godine, prema izveštaju nemačkog konzula u Budimpešti, Tisa je izjavio nemačkom ambasadoru u Carigradu, Vangehajmu, da on očekuje da će Srbija pokazati volju za zaključenje separatnog mira kada im bude pretio napad triju vojski i da bi se tada Srbima moralo izaći u susret, sa čima su se Nemci složili. Iz telegrama državnog sekretara von Jagova, upućenog nemačkom poslaniku u Bukureštu, pred sam početak operacija protiv Srbije, zaključuje se da se Nemačka još uvek živo nada da će sa Srbijom zaključiti separatni mir, i s tim u vezi angažovan je Albin Kučbah, nemački agent koji je sve vreme od početka rata zapravo bio tu, pored srpske vlade u Nišu, i više puta na tu temu razgovarao sa Pašićem, a u svojim memoarima zapisao je da ga je Pašić uvek učtivo saslušao, ali ništa više od toga. Konkretno za ovu situaciju Kučbah je u svojim memoarima napisao da je Pašiću, do koga nije uspeo tada da stigne, u pismu ukazao na katastrofu u kojoj će se Srbija naći ukoliko brzim sklapanjem mira ne spreči predstojeći napad, navodeći u istom pismu decidirano da je postojanje države Srbije u opasnosti. Na to pismo Pašić nikada nije odgovorio. Budući da su propali svi pokušaj Nemačke i Austrougarske da se sa Srbijom sklopi separatni mir, zahvaljujući, kako smo videli i potkrepili činjenicama, pre svih Pašiću i Aleksandru Karađorđeviću, usledio je u jesen 6. oktobra 1915. godine napad na Srbiju, i to Nemačke i Austrougarske, a 15. oktobra i od Bugarske. Srbija je ovaj napad, i pored uveravanja regenta Aleksandra Karađorđevića da je više od pola dobrog čovečanstva u Srbiju, dočekala zapravo sama, jer saveznici nisu učinili ništa da joj pomognu. A mogli su, jer su se u Solunu nalazile njihove divizije, koje su navodno krenule u pomoć, tačnije da se spoje sa srpskim snagama, ali kasno i u neadekvatnom broju. A da su saveznici bili odlučniji, mogli su da spreče bugarske trupe da Srbiju odseku od Soluna. Zapravo, takozvani saveznici, i to Engleska, Francuska, Rusija i Italija, zarad toga što su želeli da Bugarsku privole da stupi u rat na strani Antante, do posljednjeg trenutka pretili su najžešće Srbiji da ni u kom slučaju ne napadaju Bugarsku, kako je to zahtevala i predlagala srpska vrhovna komanda, i to još u leto, dok Bugari nisu završili mobilizaciju. Pašić i regent Aleksandar Karađorđević, međutim, ignorisali su predlog srpske vrhovne komande i ispoštovali zahtev navodnih saveznika iz Antante, što je zapravo dovelo do toga da Bugari najpre nesmetano završe mobilizaciju, potom uđu na strani centralnih sila u rat i konačno udare s leđa Srbiji i odseku put srpskoj vojsci ka Solunu. Što je još gore, saveznici, a reč je pre svega o Rusima i Francuzima, kada je 20. septembra Bugarska započela mobilizaciju, najpre su obmanjivali politički vrh Srbije, odnosno konkretno Pašića i Aleksandra Karađorđevića, da je reč o mobilizaciji Bugara koju oni vrše protiv Nemaca, a zapravo je bilo obrnuto, da bi potom, kada je svima postalo jasno da su Bugari ušli u rat na strani centralnih sila, obećali Srbiji da će im iz Soluna po svaku cenu, kako su rekli, priteći u pomoć. Ali ta pomoć, kako rekao, zapravo nikada nije stigla. Tačnije, kako mi to ovde u Srbiji slikovito kažemo, saveznici su krenuli, a molili Boga da nikada ne stignu. Ili, ako hoćete da budem blag, reći da nisu uopšte žurili. Sve u svemu, navodni srpski saveznici, koji se slepo drže i sudbinu Srbije i Srba vezuju za njih Pašić i Aleksandar Karađorđević, u isto vreme obmanjuju Srbiju da Bugari vrše mobilizaciju zarad napada na Nemce, dok obećavaju Bugarskoj srpsku Makedoniju ako uđu u rat na strani Antante. Ni Grčka nije učinila ništa da pomogne Srbiji i to uprkos činjenici da se na to obavezala savezničkim ugovorom od 1. juna 1913. potpisanim sa Srbijom, a glavna stavka tog ugovora jeste da će u slučaju napada Bugarske Grčka priskočiti u pomoć Srbiji. Grci su to u svom maniru protumačili da se ugovor zapravo odnosi na samostalni napad Bugarske na Srbiju, ne zajednički napad više država i zato su zaključili da nemaju zapravo nikakvih obaveza prema Srbiji. Posljednja ponuda, definitivno, Nemačke Srbiji za sklapanje separatnog mira prema raspoloživoj dokumentaciji zbila se 2. novembra od strane nemačkog agenta Ota Folbera, koji je tražio od srpskog konzula u Atini da ga poveže sa Pašićem u cilju sklapanja separatnog mira koji hitno predlaže Nemačka. Odgovora od Pašića ponovo nije bilo. Iz svega rečenog u ovoj emisiji se da zaključiti prvo. Aleksandar Karađorđević i Pašić je zarad svoje megalomanije i nekakvog ludila, zaista ne znam kako bi to drugačije nazvao, proklamovati i kao kukavičije jaje Srbima u toku rata podmestiti ratni cilj oslobođenje i ujedinjenje Srba, Hrvata i Slovenaca u Jugoslaviju, a što su uradili očigledno namerno baš u toku rata kako ne bi bili u obavezi da za to konsultuju i konačno dobiju potvrdu od Srba, odnosno srpskog naroda. Zarad te ideje spremni su bili, vide smo, na osnovu činjenica prezentovanih u ovoj emisiji, da se bore do posljednjeg Srbina. Jer zarad nekakvog imaginarijuma i utopije o zajedničkoj državi Srba, Hrvata i Slovenaca, nekakvoj Jugoslaviji, pomenuta dvojica nisu prihvatila čak ni da razgovaraju na temu ponuđenih aranžmana koji bi omogućili, verovatno, rešavanje srpskog nacionalnog pitanja, a svakako Srbiju poštedili ogromnih žrtava. Ta utopija i to ludilo dvojice čelnika je Srbiju koštala 1.250.000 stanovnika, od čega 62% muškog stanovništva od 18 do 55 godina. A u odnosu na ukupno stanovništvo, Srbija je bila država sa najvećim brojem ljudskih žrtava u Prvom svetskom ratu. Drugo, mi iz činjenica prezentovanih u ovoj emisiji, a i nekoliko naših prethodnih emisija koje smo uradili, jasno saznajemo da je navodne saveznike Srbije, Antantu, za koju još jednom napominjem Pašić i Karađorđević ultimativno vezuju sudbinu države i naroda, potpuno briga za Srbiju. Oni sa Srbima i Srbijom zapravo trguju. A što će činiti sve vreme rata, jer saveznici iz Antante ozbiljno će razmišljati 1916. da sve trupe povuku i čitav Balkan prepuste centralnim silama i žrtvuju i Srbe i Srbiju. Većina saveznika odbiće da pomogne Srbiji u probijanju Solunskog fronta, ne verujući da će Srbiji uspeti u nameri, a na kraju se ispostavilo da je taj proboj srpske vojske odlučio Prvi svetski rat u korist Antante. Aleksandar Karađorđević i Pašić poštovaće 1915. godine u svemu zahteve saveznika, pre svega da se ne napada Bugarska, i ignorisaće preporuke Srpske vrhovne komande, čime će pomenuta dvojica dovesti u potpuno okruženje srpsku vojsku i zatvoriće joj mogućnost da se povuče prema Solunu, opet verujući da će im saveznici pomoći, što ovi nisu učinili. Također, odbačen je plan Mišića o kontraofanzivi sa Kosova i tako je jedina preostala mogućnost za Srbe ostala povlačenje preko Albanije, koje je bilo potpuno haotično i bez ikakvog plana. Treće, Aleksandar Karađorđević i Pašić su glavni krivci za albansku golgotu koji su bili izloženi srpska vojska i narod, jer su ih svojim direktnim činjenjem i lošim odlukama, pre svega odbijajući same razgovore o separatnom miru koje je nudila Nemačka, doveli u potpuno mat ili pat poziciju i time doveli u pitanje samo postojanje države Srbije, a svakako su direktno odgovorni za oko 250.000 Srba koji su ostavili svoje kosti po albanskim vrletima. Kao krivce za albansku golgotu, Aleksandar Karađorđević proglasit će na Krfu vrhovnu komandu. Ceh će platiti ostareli i bolesni vojvoda Putnik, koji će biti smenjen. Na njegovo mesto biće postavljen Petar Bojović. Isti onaj Petar Bojović koga će Aleksandar Karađorđević smeniti u oči bitke na Kolubari sa mesta komandanta Prve armije zbog lošeg komandovanja, kako je rečeno. I na njegovo mesto postavit će, znamo, Živojina Mišića. Također, Aleksandar Karađorđević smenit će i ministra vojnog Radeta Bojovića, a na njegovo mesto postaviti sebi odanog generala Božidara Terzića. Na Krfu će se odigrati i poznati Solunski proces, tačni obračun sa pripadnicima organizacije Crna ruka, koji su javno okrivili Aleksandra Karađorđevića i Pašića za stradanje srpske vojske i civila bespotrebnim prelaskom preko Albanije, kako je to govorio APIS. Regent Aleksandar je u februaru 1916. razgovarao i sa generalom Dragutinom Milutinovićem, komandantom Vardarske divizije prvog poziva. Interesovao se, citiram, kako je uopšte zadovoljan on celokupnim radom prilikom povlačenja kroz Albaniju. Dobio je od generala sljedeći odgovor. Citiram, nikakva priprema nije na vreme učinjena za naše odstupanje ispred nadmoćnih neprijateljskih snaga. Posljedica toga je bila da smo bez generalne bitke izgubili mnogo vojske, kao i gotovo svu artiljeriju, opremu, vozove i tako dalje da ne nabrajam. Aleksandar Karađorđević je na kraju razgovora generalu uručio orden Svetog Vladimira IV. Stepena sa mačevima i rekao, ovo je nagrada za vaš rad kroz Albaniju, a sutradan general Milutinović je smenjen sa položaja komandanta po direktnom naređenju Aleksandra Karađorđevića. Knjige Aleksandra Šargića promenile su pogled na srpsku istoriju i etnologiju. Knjige Nije bilo seobe Srba na Balkan, Srpski pogled na svet i praistorija Srba pružaju niz kritičkih dokaza koji pobijaju laži o našem poreklu, starosti srpskog jezika i običaja i daju realnu sliku istorijskih izvora umjesto nametnute paradigme o narodu bez korena. Knjige se naručuju putem maila srpskaprodavnica@gmail.com. Cene knjiga možete vidjeti na vašim ekranima, a na mail je potrebno poslati ime, prezime, adresu, grad i kontakt telefon, jer se knjige šalju post ekspresom.